jo, kopus, a ne, sve to razvalilo. To nije glupo, što je perfidno. Ne, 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 ne. Matika vas je sve razvalila, svakog je pokopala. Cuda. Ja sam rekla bolje da izađem sutra nego da se ja blamiram kao ono je bilo poznato. Što ti blam, šta mi blam, da ja izgledam budalu ovde. Ali veri mi, ja ti pre više vremena da je ona malo normalnija, da se ne znamo se sprda sa mnom. Vi ste više blejao s njom, sve dopričao. Boro, ja znam, vidi, Boro, ja znam kako ljudi gledaju neke stvari, razumeš? Ona mi ne bi ukrala, da se naočeš. Ja sutra počeo imam porodicu, a ne da mi sutra neko proziva, da kaže dva... Veri mi, porodicu. Ona će imati zdravije porodicu od pola dana. Ma, oći, sigurno. Samo budala može da je ožena. Uvijez, ne zajebam je. Ona kad nađe, ja osjeti pravu ljubav. Ona će se smiriti. Ali ona ne radi ništa loše. Ne pamte da li će se smiriti. Pa šta ti misliš, na primjer, ako i da je imala stotinak muškaraca, da ovde nemaju dve devojke, na primjer, tri koje nisu imale i preko sto. Ali nije poenta koliko s njim, koliko je ima 30, koliko njih je bila. Što je poenta? Neki bila. Neki žive i zdravi, ako sutra imam čerku, kažu, jebi se, radi što hoćeš, samo nema se dobijaš. Ima zadatak. Lago onom ko rano porodi. Ja se više plašim drugih nekih devojaka nego mene. Gliva za ovo školjeće. Ona meni hit kad izjavi nešto, vrate, a će ono mu sve. Odeš, pobiješ sve i vratiš sav, odemo sav, pobiješ sve i vratiš se kući. Kako je rekao? A ima onaj snimak gde je gljiva, što priča za šerifa. To je frajer, to je frajer. Bože. Nisi teška, ali teška dupe. Nije mi da mi šlija to dupe. Priča se da jedno plati, priča, jedno čoveče, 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 jedno. A mi vam štiti se gotivi u nogu. Ja ne gotivim moje saradnike, ja sam uzivam priče. Ti si navlačio na priče? Ne gotivim. Nikad. Ja sam opisao istine, u hapšenju, u prostituciji. Vidi, ima mi na YouTube-u snimak, znaš li ti šta je o njemu govorio? Mi se na tebe okanula. Znam. Išla je 6. ujutru ovde na prvo ročište. Kako mi ulazimo iz karantina išla.